Sa Slovenijom nemamo ništa. Znate, tamo ima onaj Lipik u Sloveniji, nemamo ništa. Mi sad ovde u Mladenovcu sad pravimo, sami pravimo lipicanere. To koliko hoćete komada. Imamo princa i sad ovo kralj, ako ovo i tu mislim, shvatite šta hoću da kažem. Ako sad i on, jeli i to neka dođu, nek se dogovore i tu je i narod, je tako. Tu sad ako bude i princi, ovi lipicaneri i ovo koje ima, sad ako narod, tu narod je u narodnim nošnjama, je tako.